5 dana, 10 predstava, 9 pozorišta iz različitih krajeva Balkana. To očekuje nišku publiku na ovogodišnjem festivalu Urban Fest koji počinje 1. septembra. O tome pričamo u nastavku. Ako je suditi po energiji mojih gostiju, bit će to fantastičan festival. Sa mnom u studiju Petar Šćepihin, glumac Akademskog pozorišta Studentskog kulturnog centra. Petre, dobar dan, dobro mi došli. Bolje vas ponovo. Da. Ste dobro? Dobro. I Aleksandar Mihajlović, umetnički direktor festivala. Aleksandre, dobar dan i vama, tebi, velika dobrodošlica. Hvala. Spreman festival, kreće sutra, je li spremno sve, Aleksandre? Pa, ono što je do nas je spremno. Mislim, obzirom da je festival na otvorenom, evo već smo danas imali prvu korekciju i evo, dobra prilika da najavimo, mada je već su naše službe pustile u etar tu informaciju, ipak zbog vremena i najavljene kiše, preći ćemo u Lutkarsko pozorište, koje nam je bilo alternativna varijanta, obzirom da je festival Urban Fest već tradicionalno poznat po tome što je na otvorenom. Na otvorenom, da, u dvorištu Banovine i fantastičan, čini mi se, prostor, ali dobro, bolje. Ali, da, na kraju krajeva, kako kažem, čak u jednom trenutku, razgovarajući o celoj toj situaciji kao vremenske prilike, nijednog trenutka, mi smo glumce podrazumevali da će oni da podnesu bilo kakvu hladnoću i bilo na što se ne... Za njih je to će moći da ovdje, pa smo onda odlučili. Šalim se malo, ali u suštini tako i jeste. Ovo je bilo i odluka je donešena danas, baš smo do zadnjih momenta čekali da vidimo šta će i kako biti, a što se ostalo tiče, to je već standardna, uigrana i ekipa i tim i jedan model koji svako funkcioniše i ono što je meni drago, kao što je Urban Fest nastavak jednog višedecenijskog rada tih mladih glumaca u Akademskom pozorištu, gde je svako ugrađivo po neku ciglicu sebe i svoje neke ideje kreativnosti, pa se taj zid, jel, malo onako uzdigo. Zidina postala, jel da? Boga mi, jedan ozbiljan, skoro pa monolit od svega toga. Tako mi je drago da Urban Fest iz godine u godinu nekako jača postaje. Ako ništa drugo, dobija u lakoći. Jer sve je to negde, kako kažem, jedna uigrana i dobra energija. Već, mislim, godinama već predstavlja značajan, zaista značajan festival, pozorišni festival. I ja znam mnoge ljude koji nekako rađe pogledaju predstave na Urban Festu nego na nekim drugim festivalima profesionalnih pozorišta. Ne, tipičan je. Ima svoju neku, svoju energiju, ima svoje drugo. Ta omladinska, akademska pozorišta i studentska, jer smo od pre nekog vremena mi u selekciji odvojili sad, jel, studente glume, ali smo rekli zašto i oni su neki studenti, to su neki glumci koji zavređuju pažnju i oni trebaju i moraju da budu deo te naše ponude i tako dalje. Svako od njih donese jednu veliku radost. Šta imaju glumci, mladi glumci, pa imaju energiju i radost stvaranja, radost pokazivanja, svega toga. I to je ono što je specifično i to, verovatno, ta publika prepozna. Jer pozorište na kraju, kad se sve ogoli, kad se sve sklone, sklone kulise, kostimi, šminka, na čemu ono stoji u suštini? Pa ono, to je emotivnoj razmeni. I tamo gde nje ima, onda ljudi mogu da oproste i mnogo siromašniju neku, kaže, i produkciju ili ma šta drugo, ali to je osnov sve. Jeste, pa to je prepoznaje publika. Zapravo publika gleda emociju, ona i ne prepoznaje baš neke sad tu zanatke. Neko prepozna više, neko manje, neko ništa, ali da, na tom emotivnom planu kad dođe do te kopče, to je ono što se nosi i po čemu to večer, zato je recimo pozorište drugačije od filma, jer ona svaki put, samo tad, u jednom neponovljivom trenutku, napravi tu jednu hemijsku razmenu između partera i te neke gore scenske igre i to je neponovljivo. I ta emocija, to je ono što se nosi, se kaže, ah, kako je to bilo, to je ta ona. Onda i mi glumci vrlo često kažu, e, a kako je ona predstava bila? Jel se osjeti to, jel? Pa da, zato što nije to samo jednostrana razmena, naprotiv onda. Pera Kralj, ovaj pokojni u jednoj lepoj priči, govori o tome kako, on kaže, ja sumnjam, ceo dan, onda neću da dođe. I onda se upale ta svetla, ja izađem na scenu i to nešto krene. I kad se završe, kažu, o Bože, kako sam mogao da budem glup,
pa da ne učestvujem u svemu ovome, kako je ovo divno, kako da ponese tu emociju, kaže, i na putu do kuće ja ponovo počnem da sumnjam. Ponesem, a Petar, ti sumnješ? Da. Jel da? Da, pa mislim, stvarno, nadovezao bi se na Aleksandra, to jeste stvarno svaki put kao da je prvi put, jer to je ono, pošto je Aleksandar moj bivši umetnički direktor Akademskog pozorišta, i uvek je njegova glavna indikacija bila sad se dešava. Dakle, ne dešava se juče, ne dešava se sutra, preko sutra, nego je sada. I taj trenutak je stvarno neprocenjiv i onda samim tim predstava je uvek drugačija. Ne može nikad ista da bude. A mislim da glumac koji god, da li je profesionalac, da li je amater, mislim da on non stop treba da ima sumnje i da se preispituje kako bi sve više i više napredovao. Jeste. Pa dobro, ja sam ovde u najavi rekla 10 predstava, je li tako? To ne sumnjamo. Je li da? To stoji. To je zakucano i nema iz različitih krajeva Balkana, je li tako? Pa tako je. Nažalost, sad sam ja neka ptica zlosutnica. Viš druga stvar koju ću... Pa dobro, pa bolje vi nego Petar, tako je. Tako, ali evo već smo danas imali, pa nažalost, ta prokleta priča sa tim virusom i sa tim vakcinama i sa svim tim, to je, mislim, delom zbog jednog antivakserskog lobija koju ja stvarno ne razumem, delom i zbog same epidemiološke situacije, gosti iz Makedonije i Skoplja neće moći da dođu. Javili su danas, probali smo da nađemo neku alternativnu varijantu sa njima, da ipak nekako, makar jedan deo njih dođe, međutim, to je prosto neizvod, mislim, doći će Angel Čelivski, koji je vrlo rado viđen gost u Nišu i on obožava Niš i tako dalje, on je deo te priče, ali doći će više kao gost festivala i mnogo mu je žao što jednostavno neće moći. Umesto predstave iz Skoplja, Ženidba i udadba, doći će verovatno predstava Akademskog pozorišta iz Niša, jer naš repertoar je uvijek tu da uleti. Jer na kraju krajeva meni je žao, SKC, Akademsko pozorište SKC ima jedan raskošan repertoar. To nije tako čest slučaj u omladinskim i amaterskim pozorištima, akademskim. Akademsko pozorište iz Niša ima u stvari najobimniji, najglomazniji i ansambl, i repertoar. I onda mi je svaki put žao kad dođe festival, dođe Urban Fest, kao moramo da izaberemo jednu predstavu. Koju sad, dajte. Žao mi je, jer tu ima i drugi predstava. Tako da, kako kažem, u svemu ovome loše, ja vidim tu i jedno trun dobroga, to je da se još jedna predstava Akademskog pozorišta prikaže. Koja, odlučit ćemo večeras, definitivno, jer stvarno ima tu dobre ponude i vidjet ćemo šta je to negde najadekvatnije. Ali sve ostalo, nadam se, apsolutno stoji nepomerljivo i bit će to i bez te predstave, nažalost, ali bit će to jedan dobar festival. Biće savršen, ja sam ubeđena u to. Petro, je Akademsko pozorište Studentskog kulturnog centra, sa kojom predstavom? Miris života. Sa tom koja se zna. Tako je, ta koja se zna zvanično, Miris života unazad, u režiji Dušana Matića. Nedavno smo došli sa festivala INTEF u Šapcu, tako da smo skoro igrali, posle godinu i po dana, i evo opet smo spremni za petak. Kako je prošlo u Šapcu? Fenomenalno. Jel da? Da, fenomenalno. Osvojili smo Grand Prix za najbolju predstavu, Nemanja Nikolovski je dobio nagradu za najbolju mušku ulogu i Dušan Matić je dobio nagradu za najbolju režiju. Bra, pa vi ste sve tamo nagrade. Pa da. Onako kad se porazmislim, pa i jesmo. Kad se podvuče neka linija, onda da. Pa dobro, kada vi igrate? Mi smo u petak 3. septembra u 10:00 uveče u pozorištu Luteka Niš. Dobro, festival otvara koja predstava? Ona i on. Vratit ćemo se u raspored. Mislili smo i tu da napravimo jednu rokadu zbog te vremenskih prilike i tako dalje. Međutim, ne, ona i on. To je amatersko pozorište iz Rače. Autorski projekat, setit ću se imena. Dobro. Sanje. Dobro. Nakon toga će biti Akademija iz Banja Luke sa predstavom Serbus Europeikus. Oni su skoro u Brkonjić gradu uzeli Grand Prix kao najbolja predstava i
onako, to je jedan vrlo, vrlo zanimljiv sklop. Interesantan je naziv, da vam kažem, predstave, da? To je posrba jednog ruskog teksta koju je njihova profesorka sa svojim saradnikom posrbila. I to se stvarno pokazalo kao dobar ključ. Tu je već standardno akademsko pozorište SKC iz Kragujevca, tu je Mišar koji sad već, opet mogu da kažem, i tradicionalno učestvuje u Urban Festu. I njihovo pozorište je baš onako porastu, da. To dolazi nam Akademija iz Mitrovice, oni su već skoro, ne skoro, nego su svake godine su na festivalu. Ove godine dolaze sa prosječkom operom Brehta, to je stvarno odlično urađena predstava, ja nekako onako, baš sam bio prijatno iznenađen, to je nadvisilo jedan i studentski, ako su u pitanju studenti glume, to je nadvisilo jedan studentski rad. Mislim da je to. Iz Banja Luke nam također dolazi i predstava Draga Jelena, to je Dragana Sergejena u stvari, u njihovoj jednoj adaptaciji, malo izmenjeno, i ona će biti u čast nagrađenih i tako. Mislim da, kažem da... A ko je radio selekciju? Predstavu. Jer su oni sami? Ja, dobro. Pa sad kako se radi? Ste vi sve te predstave ranije videli? Pravilo na Urban Festu je da oni, naravno gde postoji mogućnost da ja uživo pogledam predstavu, dobro jes, ali obzirom da su to repertoari koji nisu tako stalni, zato pominjem i hvalim Akademsko pozorište u Nišu, jer on ima redovan repertoar i vi možete stvarno da, vi tačno znate da utorkom i četvrtkom ima predstave u našem teatru i možete da pogledate tu predstavu. To nije nikakav problem. Kad su ostale pozorište u pitanju, to je već onako malo, kako kažem, kliznog tipa. Te je onda pravilo za selekciju Urban Festa da nam se pošalje snimak predstavlja. Tako da ja odgledam tu, boga mi je popriličan broj snimaka, već od juna meseca, kraj maja. Kreću da stižu, jel? Tako, već kraj maja. Sad je već ustaljena neka pozorišta koje znaju i tipuju na Urban Fest, oni već u maju mesecu pošalju snimke. Tako da ja odgledam tu onako jednu zavidan broj predstava i onda stvarno neki put onako imam problem, jer ipak u 9 predstava u selekciji, 10 u čast nagrađenih, tih 10 predstava, kako kažem, prilično je gusto. Pa proširite festival, to je prosto što mora 5 dan, može i 6. Možda ćemo jednog dana doći do toga, ali na kraju kraju i to je, eto, ta ideja na kraju kraju ulazi upravo u to izrastanje, to, kako kažem, ciglu po ciglu, pa kad smo osvojili ovaj nivo da je tih 10 predstava, možda će nam trebati još. Možda ćemo ući i onaj klasični model da bude jedna predstava za večer, a ne dve, što je opet netipično. Dve predstave za večer skoro ni na jednom festivalu u zemlji nema. A kod nas je to ne samo dobro zbog broja predstava koje mogu da prodefiluju u to nešto dana, nego i zbog toga što onda se naši glumci iz Akademskog pozorišta susretnu sa druga dva ansambla, a ta druga dva ansambla imaju prilike da pogledaju jedni drugi. Jer negde se ti festivali vrlo često i u profesionalnom svetu svedu na druženje upravnika. Kao oni su tu stalno, glumci dođu, odigraju i vrate se. I onda idu odmah. A ovo je dobra prilika, Urban Fest već nekoliko godina unazad ima i taj moment da neki predstavnici tih teatara koji učestvuju na festivalu mogu da ostanu sve vreme festivala. Što je fantastično, zaista. Što je sjajno. Da mogu i da se upoznaju, da se druže, da razmenjuju ta neka iskustva. Potpuno je nevažno da li će sutra od njih neko otići i preći u glumačke ozbiljne profesionalne vode ili ne. Ali to su neka prijateljstva koja se, kao kaže, naprave tu, ta neka razmena, i to je nešto što posle, ko što je svakom nas, ja sam malo vremešan čovjek, pa imam prijatelje po... To je ovo, ja i Petar smo mladi. Diljeni i Balkana i Evrope. Ali to su ta lepa prijateljstva koja traje. I eto, to je na kraju kraja misija, jedna od misija tog našeg Urban Festa. Petre, koliko je zapravo Aleksandar u pravu? Koliko se vi družite na tim festivalima i koliko je važno da pogledaš ono što su kolege radile iz Banja Luke, iz Rače, iz Makedonije ili već odakle? Izuzetno je važno, ja sada mogu slobodno da pričam u ime svih mojih kolega iz Akademskog. Nama je to jako značajno zato što na taj način učimo i jedni od drugih, i sklapamo nova poznanstva i nova prijateljstva, pa tako kada mi odemo recimo na festival u Kragujevac, mi već tamo poznajemo ljude, poznajemo domaćine, i onda je to stvarno jako, jako lepo i jako značajno iskustvo. Generalno, bilo koji festival koji ima tu mogućnost da pruži učesnicima da budu sve vreme festivala tu, to je stvarno pun pogodak i jednostavno to je, mislim,
Je li odgledaš sve predstave? Da, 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 naravno, naravno. I ja i moje kolege, tako da je to, mislim, stvarno nama znači da upijamo tu vrstu znanja, iskustva, jer drugačiji su pristupi u pozorištima. I naravno, zahvaljujući umetničkoj selekciji koja je takva, mi stvarno imamo jedan raznolik repertoar, onako šarenolik što se tiče Urban Festa i stvarno vidimo dosta i različitih žanrova i dosta nekih novih formi i to je stvarno jako značajno. Pa dobro, i zanatski to se gleda drugačije. Vjerovatno nego što mi sa strane to sve vidimo. Pretpostavljam da to jeste tako što se tiče vaše predstave. Skoro ste igrali, ali je li se sad nešto posebno priprema za Urban Fest? Pa da, pa naravno. Pa naravno, pa jeste uigrana, ali mi volimo lepo da se pripremimo, pogotovo što je to baš jedan onako psihološki realizam i gde se bukvalno ide u one najsitnije detalje od pomeranja, kako se, ne znam, banalan primjer, kako će čaša da se pomeri u kom trenutku, kada će sveća da se upali u kom trenutku i tako dalje. Jer stvarno baš psihološki realizam zahteva jedan ozbiljan onako trening pod znacima navoda i da stvarno bude istinito. Aha, pa dobro, ajde sad malo predstavi, sad ima malo, si me ovako zaintrigirao sa tom svećom. Pa dobro, to sam naravno kao banalan primer, ali ima svakako sveća u predstavi. Ali Miri života unazad jeste priča o gospođe Rozi, koja je bivša prostitutka i koja čuva decu drugih prostitutki, te tako da u sred njene bolesti ona ostaje sama i sa njom jedino ostaje taj mali Muhamed, to jest Momo, koji je tu sa njom sve do kraja, sve dok ona ne umre. I zapravo cela predstava govori o njihovom odnosu koji može da bude, ne znam, kao odnos majke i sina, tako je, starije sestre ili mlađeg brata. Naravno, tu su i ostali likovi u predstavi koji su indirektno ili direktno uključeni u njihov život. To je zapravo adaptacija romana Romena Garija koji se zove Život je pred tobom. I ti glumiš? Ja glumim mominog oca koji dolazi iz ludnice nakon 20 godina. Au, lepa ti je uloga. Hvala. Lepa ti je uloga. Čini se da su ova amaterska pozorišta sve bolje i bolje. E se to meni samo čini, Aleksandra, ajde, vi ste dugo i radili ste sa njima i evo sada, kakav je vaš utisak? Da vrlo to ozbiljno i profesionalno radi. Tamo gde ta amaterska pozorišta dolazi iz sredine koje imaju profesionalno pozorište, prosto, da, oni, kako kažem, imaju neke primere, imaju neki uzor i to je onda jedan ozbiljniji rad i ozbiljniji pristup. Ono što, ja mislim, ja ću opet da hvalim akademsko pozorište Niša, ali stvarno nisam ja sad kao, stvarno sam ovaj realan, to je stvarno najbolje pozorište u zemlji, najkompletnije, najstabilnije, kako kažem, i u pozorišnom smislu najposvećenije. Ono što mi je drago, evo Petar je jedan od sad veterana tamo tog teatra, ali ono što mi je drago, što se i moja matična kuća, moje narodno pozorište u Nišu, otvorilo, što je otvorilo vrata onako, baš dobrano, za to akademsko pozorište. Na kraju krajeva, i u ne tako davnim vremenima, su ta dva teatra sarađivala. Nije to sad prvi put, ali mi je drago, kao što sam govorio o tom kontinuitetu ranije, drago mi da i danas. I ti mladi ljudi koji dolaze, oni donesu jednu svoju energiju, donesu jednu radost, igre i tako dalje, ali ujedno uz nas na sceni i sa nama na sceni, oni steknu i jedan ozbiljni pristup u radu, onda, kako kažem, imaju prilike da stanu rame uz rame sa nekim, kako kažem, profesionalnim ili profesionalnim glumcima, onda se to lako prenese. Oni nama ostave malo te energije, mi njima malo damo te ozbiljnosti, dodatne ozbiljnosti pristupa poslu i onda se to već vidi u tim predstavama. I moram još da kažem, kad je u pitanju predstava i saradnja sa Dušanom Matejićem, ja nisam već godinama u tom smislu deo akademskog pozorišta, ali vrlo pratim. Ovo je druga predstava koju Dušan Matejić radi kod njih. Vrlo uspešno, to je sjajan. Negde su se te energije poklopile. Negde Dušan Matejić našao jedan fantastičan ključ, kreativan, kako da iz njih izvuče ono najbolje. Ja sam zadivljen, neki glumci od njih znam i znam i kao dobro, ali nisam znao za neke njih da su baš toliko dobro. Tako da je to stvarno na ponos grada Niša. Stvarno, onako mislim. I nije slučajno da iz godine u godinu sve više glumaca, sve više mladih ljudi upisuje na raznim akademijama glumu iz Niša. Ja mislim da smo sada imali nekog, je li tako? Sad imamo i na režiji. I na režiji, znači, to je fantastično. Prosto, kako kažem, nije to baš tako bio slučaj. Ne kažem da nisu išli ljudi iz Niša. Ja sam jedan od onih
koji je išao, ali nije nas bilo baš toliko. I nije nas toliko ni prolazilo, ako ćemo baš pošteno. Yes. A nekako je sada jedna klasa u Banja Luci, čak dvoje, troje zajedno iz Niša. Pa, skoro da nema ni klase, ni jedna u Banja Luci, gde ne je neko iz Niša. Niša, dobro. Sada je to već slučaj, pa skoro sa svim klasama i u Beogradu. Vrlo, u Mitrovici takođe. Čak je, i to, hoću da kažem, taj rad i to akademsko pozorište, taj neki glumački život, ta jedna atmosfera pozorišna u gradu Nišu, je toliko nadrasla da sada stvarno možemo da kažemo da živimo u jednoj sredini darovitih ljudi, ali i ljudi koji umeju na pravi način da kanališu taj talent. I evo, rezultat. Jeste, i to je odlično. Ono što mi, aha, ima ipak, malo pre sam gledala, činilo mi se da nema nikog iz Beograda, iz Novog Sada, zapravo ima Teatar 011 iz tako Beograda, je, tako je, dolazi sa svojom... Takođe autorski rad, autorska predstava i nadam se, i to je dobro kad su u pitanju omladinska pozorišta. Šta znači autorska predstava? To znači da oni nisu radili po zadatom tekstu nekog pisca, da su uzeli Gogolja, Šekspira, Nušića, Kovačevića, sve jedno. Nego su oni kroz jedan kreativni proces, kroz, kako se to sad popularno kaže, radioničarski, i kroz neku ideju jednu koja je nosioc cele te priče, došli i napravili svoj apsolutno autentičan neki umetnički proizvod, jednu predstavu koja je sama za sebe baš takva diše. E, to je ono što kažem. I to je i tipično za omladinska pozorišta i dobro i, mogu da kažem, nužno. I nužno, jel? Da. To je sveža krv i sveža misao koja onda oplemenjuje i naš večernji teatar. Pa dobro, prošle godine čini mi se da Urban Fest nije bio ovako na kakav smo navikli. Tako, čini mi se da je online bio. Jeste, online i obzirom... Mislim da ste bili možda čak i vas dvojica kada smo pričali o tome prošle godine. Vrlo moguće, vrlo moguće. Da, bio je online. Pa šta da radimo? Mislim, ne može pozorište živi otuđeno od vremena koje ga je snašlo. To je tako i to je, mislim, ako smo mogli da podnesemo zatvaranje u svim drugim oblastima, bilo bi stvarno neprimereno da sad kao pozorište za Boga bude otvoreno. Ne može. Ali mora da pređe u drugačiju formu, mora da pređe u drugačiji mediji i mi smo u tom trenutku krenuli tim putem kao i svi online da vidimo. E sad, pošto je tu stvarno bilo neprimereno da pravimo selekciju, onda smo odlučili da sve nagrađene predstave, da te nagrađene predstave, prvo nagrađene, da njih uzmemo i da napravimo jednu retrospektivu svih tih predstava. I to je onako bilo lepo, jer tu ima divnih ostvarenja koje, naša umetnost je efemerna. I da nema te videotrake, odnosno sada tog elektronskog zapisa, da se to pogledamo pa da se podsjetimo nečega, to ostaje samo negde u pamćenju tih ljudi. Čak neke od tih predstava nisu nešto ni igrane puno, ali tako? Tako je, tako je. Ili recimo su nam predstave neke koje su dolazile iz, recimo baš iz Skoplja, Orkestar BB. To je fantastična jedna predstava. Ona je igrala za vrlo mali broj gledalaca u skučenom prostoru na univerzitetu. Prvo, znači, to je videlo malo ljudi, drugo, ta predstava je prestala da postoji već septembra meseca, jer su se oni rasuli. Gotovo, ovo je otputovao u London i tako dalje, već su gotovo. Tako da ostala više u našem pamćenju. I baš mi je bilo drago, eto, lepe prilike, da kažem opet u svemu tome kako mi gledamo, u svemu tome ružnom, da nađemo prostora za nešto što je baš dobro i kvalitetno. A to je to, da se podsjetimo onih stvarno najboljih predstava koje su ostavile trag na Urban Festu. A dobro, bilo je važno i kontinuitet da se očuva, ali da? A i po mojom mišljenju, izvinjam se, to je, mislim, sada kada vratim vreme, to je stvarno super uvertira bila za 17. Urban Fest za ovu godinu. Tako da je taj kontinuitet jako bitan bio da se održi, pa makar bila samo i predstava. Pa makar i na taj način, tako je. Tako je, dobro. Ovo je sve besplatno, kao inače, što je li tako? Tako je. Ništa se ne... Naravno, mislim da će shodno epidemiološkim merama, mislim da sada u Lutkarskom pozorištu, da shodno više nije ni preporuka, nego odluke kriznog štaba, mislim da će biti neophodno PCR test ili potvrda o preležanom ili potvrda o vakcinaciji i tako dalje, ali to je, kako kažem, to je sad već jedna tehnikalija koju ja podrazumevam na kraju krajeva. Sad da ne okrenemo priču na tu stranu. Dobro, ali ja sam skroz za to, tako je. Ja smatram da ako vakcina spada u nešto što je civilizacijsko dostignuće, ne vidim zašto mi to ne bismo koristili, zašto bismo imali nešto
sad protiv. I na kraju krajeva, da, zašto bi neko rizikovao da za jednu tako lepu stvar kao što je pozorište i pozorišna predstava, da svoju emociju deli na pola, da razmišlja o tome da li će možda neko pored njega da zarazi nekog ili onda zarazi nekog na kraju krajeva. Ne, ja skroz to podržavam, meni to ništa nije ni čudno, ni diskriminatorski, niti bilo kako, to je tako kako jeste i prosto... Zašto bi, ja sam, samo se izvinjam, evo mala agresija tim povodom. Ja sam upravo na festivalu jednom prošle godine imao tu nesreću da se zarazim. Zašto? Samo zato što, eto, nismo u tom momentu imali tu vrstu niti zaštite, niti, znači, o vakcinama neću da pričam, još nisu postojale, ali nismo imali tu ni te takve mere, sve je to bilo tako malo, hoćemo pa nećemo ono, i onda smo na kraju doveli do toga da se ja mesecima iza toga iskijavao to nešto. Nisam ni jedini, da sad ne bude da se sve slomilo preko mojih leđa. Ne, ali dobro, jeste bi bili ugrožena branža, da vam kažem. Ma i od koliko smo se dragih ljudi nekako oprostili tokom ove korone, zaista, bez ve... Iz, eto... Tako je, tako. Ali, zato i kažem, uz sve te mere koje su propisane sada novim ovim, naravno, besplatno će svi moći da gledaju Urban Festival, otvoren za sve. Dobrodošli u ovog puta u Lutkarsko pozorište, ali dobrodošli na Urban Festival. Tako je. I za kraj jeste nešto osmislili malo nakon predstava da upoznate kolege sa gradom, sa... Pa da, da. Jel to bude? Naravno, naravno, druženje uvek. Pa, s obzirom da je sve u pozorištu Lutaka, verovatno će nešto biti u dvorištu Banovine. Da li je to neki prateći program u sklopu festivala, gde će baš da bude namenski za to da se ansambli međusobno druže. To mislim da ćemo isto da se dogovorimo. To ne manjka, to uopšte, to su kodu. Ta organizacija uopšte da dođe u pitanje, ona je spremna i bez nas. Ja se brinem da ćete samo da radite, da ništa ovako sa strane neće biti, ali dobro, bez veze se brinem, jel da? Dobro, nagrade su kada, poslednjeg dana će se znati? Poslednjeg dana, tako je, žiri ove godine čini Nenad Prokić, profesor na Fakultetu dramske umetnosti, Željko Đukić, reditelj, a inače profesor na lepim umetnostima u Beogradu, i Katarina Mitić, glumica Niškog narodnog pozorišta, moja koleginica, mlada, baš sam insistirao da bude i glumica, da malo razbije taj muški dvojac, a drugo i da bude mlađa, obzirom da su i Željko i Nenad Prokić, ako stari, malo ugledni profesori, ovako, pa prosto jedno mlado oko, sveže, da može da, opet kažem, da malo unese nemir u te neke odluke, da malo to ne bude tako jednostrano. Nagrade kao i uvek za kategoriju, za selekciju akademskih i omladinskih pozorišta, glavna muška-ženska uloga, glavna epizodna muška-ženska uloga, za studente glume isključivo muška i ženska uloga. A to je odvojeno? To je odvojeno od pre par godina. Pre par godina, i mislim da smo dobili, eto, to je još jedno od onih kao, porasli smo toliko da sad kao, bilo bi dobro da se uradi i to, da se nekako odvoji. I Grand Prix, koji može da ponese pojedinac ili ansambl, obzirom da je festival Urban Fest apsolutno jedinstven po tome što se bavi i nagrađuje isključivo glumačko ostvarenje. Znači, neka na drugim festivalima bire vi najbolje predstave u celini, i režije, i kostim, i scena, i tekstov, i sve ostalo, sve je to divno i krasno, a naš festival je baš jedinstven po tome što se mi jedino bavimo glumačkim ostvarenjima, poput naših filmskih susreta. To je meni fantastično. I mislim da je Niš na taj način pokazao i evo dokazuje da je stvarno Niš grad glumaca. Ne samo što, eto, sad smo pere jadnih i glumci, nego zato što tako i jeste. Jeste. Hvala vam mnogo, momci, što ste bili danas moji gosti. Želim vam uspešan festival, pa se vidimo kod prođe, da vidimo kako se prođe. Hvala i vama, pratite nas, pratimo vas. Tako je. Da, hvala puno. Dakle, bili su to Petar Šćepihin, glumac Akademskog pozorišta Studentskog kulturnog centra, i Aleksandar Mihajlović, umetnički direktor Urban Festa. Mi idemo na reklame.